grenades. Ils ont même fabriqué des engins explosifs avec des bombes d'aérosols de déodorant. Face à eux, les Serbes, avec leurs mortiers, leurs chars et leurs canons de l'ex-armée yougoslave. Otac svoj uglavnom ravničarski dio, to je bilo jedno, da kažemo, jedini tenkoprohodni područja za napad na Sarajevo. Bitan za drugu stranu pravac, a nama isto jako bitan za odbranu. To je bilo najkritičnije jer Mladić je zaista tada ostvario veliku snagu i bio spreman da uđe u grad. Stanje je bilo katastrofalno i pokušali smo uraditi što se može uraditi. Znači, to je jedna od najkrvavijih bitaka koja je bila u Sarajevu. To je nešto što se ne smije pustiti. Znači, tu se ostaje se do kraja. Znamo što imamo za leđa, da je za nas grad na kraju krajeva i ta je tu naša vrlo jednostavna žrtva koju ćemo podnijeti do kraja da se bude tu i da se uradi najbolje ovo što znamo raditi.